Jeste, Raja, šta ima? E, Raja, tako, danas nismo mislili snimat, šta ja znam, narade Sad, nas, ove ispuzli, svi ste vidjeli na internetu, sad kruži, kao evo, snimak ispuzli, tri učence Ne brutalno možemo reći pretukli. učence, tri, šta ja znam, tri rohanke, tri junice pretukle svoju kolegicu, a neki je tu snimao, on je snimao čovjek. Onaj Spielberg režisirao i I snimao, na a YouTube stavio, niko se nije sjetio pomoć, niko nije znao odbranu, šta ja znam. Pa vi niste učenici. Prvo, hajde, dobro, Prof, sve to, svađi se je ljudi. li vas, E, vi ste cure, vi ste žene, jebote, pa nemoj se Marisa, još vi još one Pa u školu ste tip. ko ono izvodi iz škole, on je neki Arnold, tamo idu Arnold Schwarzenegger, Stallone i Van Damme, i oni izvode iz škole, to oni Ja. mašu nešto tu, one zajedno. Hajte na nas, hajte E, na nas. slušaj, vidi ovako. Mislim, nije na mene, na njim, na njim. Vidi ovako. Hajde to, sve. To vi, 1000 ovih bilo vam, Milion okolo okolo. svi gledaju vam i... Po mamu ti jebem. Pomozi, jebem ti mamicu ti jebem. Polagaj. Nije, pazi. Vidiš ovo pašće. Pašće, Ej, prije, dresira. džukela, pašće, ščene, kako je. I ona ti jebe, mam. I ona Nos, ti vidiš, mamu nos jebe. pašće, nos pašće. Ma, Ej, što? slušaj, evo ovako. U školu. To, nije neko se sjetio, ko Steven Segal. I pomoć. I dođeš i ruke u laktu, ruke ovako pribiješ. O, i peto mi, u čelo. U čelo. Ne, ja priče. Nema tu za jebati. To su ba cure, još one neki Ma cure, kurac. Bo, boga svije. Stani jedan iz Belgije. A ovo dok izvodi. Čekaj, hej. Tak se još neka sloza, ba. Čuj, ona bi kroz prozor Čuj, ne, ne. Ti bavit mamu. Mamu ti jebe. Pravi, pravi. Kako možete biti vi, haj ja ne krijem toliko što ja znam, ni... Što me... Šta vi ostali radite? Steven se dal, odmah ovako u čelo je... Založi. Nanervira me, džabi. Evo, evo ne, ja bi uzao mu flašu i među oči, sve. Svi oni debeli. Kako bi on... Svi oni debeli, oni... Ubio je duh srce ovaj, li? Pa ona. Evo, nije, ona ima... Evo, sad... Gledaj, jevim li, mami. Jevim li vam, mami. Evo, mamo vam, je. Evo, i. Evo ova debela, što se gola slika po svijetu. Gledaj, kako vam nije žao udara, još vam prijatelj. Ovo je 18 plus, vidio. Joj, jevim li vam, oba roditelja. Jebem. Oba Mamu. Roditelja vam ja jevim. A kako možete? Kako vam nije žao, ja... Oni je samo to nego curečku, šta se pa, sad, jeste vi normalni? Još sve češće ima malfetiranje. To, tek ispalo da izviniš, rodilo se tek. Ona, Boga, ona se udara, ona se marši, ona... Pa šta vam? Šta vam? I onda dame neki kurčin. Kurac ste vi? Kurčina? Mamu, jebem, onu... Ku Steven se ga vidiš. Još i ovi muškarci okolo. Ma kur. I njima jebe matir. Jebi im. Ključ, odšupi, uzmiš. Od magazi. Odšupi. Jebu, svako ima neki ključ. I među oči, ono je plavo, ono je... Ovo je ovdje. Ovo. Ehe. Ovo. Ona ubijeva, a ona što makazama reži. Evo, dobro, zaustav se. Reži joj, kas. Ona makazama što uzmiješ ključ ovaj. Ti mamu. I zabijaš joj ključ laganim potezom, među oči joj ključ. Među oči zabadaš. Sve dok ne prokrvači. Zabadaš joj ključ među oči. Ona pada. Strašalo pada. I ona kad pada, ti uzmaš one makaze i ovoj debeloj užvalje strpaš.
i mamu vam je krajnike režiješ, ma kazam ovako. Kakve krajnike, to je ona davno izvadila da proširi poslovni prostor, mamu ti, jedan on. Ali ne, ne. Vi ste neki face. To se seljakate. Vi ste neki face, jel, još ne mogu sad naći, čekaj, ja vidim, još. Ona to po Facebooku piše, hoćemo šišanje, da slat. Mamu ti jebem, mami ti što jebem. Ti, šta ti šišaš? To treba benzinom polit. Mamu. Ono, faci benzinom. I onda, zapalit, i pjevaj, zapalio sam plamir. Zapalit i onda uzeti one, one maše, one i u čelo. Majku ti jebem, užvalje. Puh. Što se naskirala. I ja sam došao iz škole, joj, rekao, jebat će mi, jebim li vam. Pogledajte ovo svi. Ovo raja, onaj... Dijelite nas, eto, šaljite. Šta ja znam, prvenstveno snimili radi ono... Vjerovatno ovako dosta ljudi misli isto u kojim je, evo vidiš, evo, tu taj dole. Treba im jebat mati sve trima muškarcima što gledaju film. Evo, ja jebem ovom prilikom i tim muškarcima mati. Vjerujem ja da je onda bilo muškarac, onaj ono sve, one, bić kurneva. I, znaja, manjte se ba toga. Haj muški se pobiju, pa ta vam to niko ne gledalo, jebuj to. Ali cure, cure ste. I šta, još nije se one pobile, ispravka. Nije, nek su one ufatle onu jednu udaru, nije tu pobice tu, one znači, ne, provode one neki... I ovom što snima jebe mati, istu. Jevo, majko što me nasikira, Eto, raja, pozdrav za prijateljice iz Ravne. I prvi, normalno, neki, koji naiđe na ovdje. Odmah, u čelo. Ti se gao, znači. Daći malo, nek dođe u mene kući, novi šehir, daći malo flašu graševni, evo ga. I međoć, međoć, što će flaša, glavu mi ovako drmiš, glavu mi drmiš. Mamu i nebe. Da, džabi se nerviram. Pozdrav za drugarice. Pozdrav za sve. Izravni za drugarice.